Damn. Yeah. Vršim jednu anketu u naučne svrhe. Da. Ozbiljno, ja sam po profesiji statističar. A mogu da dobijem odgovor na 5 pitanja. To je to. Ništa teško. Ništa, majke mi, ništa nije teško. Znači, samo anketiram, vršim anketu, to je to. Jer ja posle podatke skupljam i pravim grafikoni. Treba mi za master rad na faks. Koje pitanje? Ovako, prvo pitanje. Kako razmišljate u poslednje vreme? Kako razmišljamo? Da. Vučiću, pederu, Vučiću, pederu. Odlično. Ok, idemo na drugo pitanje. Objasnite razliku između leve i desne strane. Na desno je sloba. Dobro. Treće pitanje. Na levo je kocka. Ok. Treće pitanje. Jel bi pre imao 3 ruke ili 3 stopala? 3 stopala. 3 ruke. Zbog čega? Ne, 3 ruke već imam. Tako da 3 stopala. Dobro, znači 3 stopala, dobro. Pod 4. Da li je koronavirus ozbiljna stvar ili pičkin dim? Pičkin dim. Slažem se. Koliko pršljenova ima žirafa? 45. 45. Netačno, odgovor je 7. Mislim, jeste malo sugestivno, ali odgovor je 7. Dobro. Drugari, da vas ne davim više, idem dalje da prikupljam podatke. Dobro. Zahvaljujem, prijatno. Pazi ovako, znači u naučne svrhe, jako bitno. Pitanje broj 1. Kako razmišljaš u poslednje vreme? Ne razmišljaš, dobro, idemo dalje. Pitanje broj 2. Objasni mi razliku između leve i desne strane. Nema razlike, dobro, znači isti penis, dobro. Pod 3. Jel bi pre imao 3 ruke ili 3 stopala? 3 ruke. Što? Pa zato što nemam pojma, ne. Dobro. Još nisu napravili žene sa 3, ali dobro, nema veze. Ovako, pitanje broj 4, jako bitno. Da li je koronavirus ozbiljna stvar ili pičkin dim? Ozbiljna stvar. Ozbiljna stvar. Ozbiljna stvar. Ja sam više za taj pičkin dim nekako. I pitanje broj 5. Koliko pršljena ima žirafa? Koliko pršljena ima žirafa? Pa nije žirafa zmija, brate. A? Ajde neku cifru, jebi ga, moram da imam. Ništa, a? 18. Ne, 7. Zamisli, brate, žirafa, ima 7 pršljena, brate. Dobro veče. Izvini. Nema veze, Uzbekistan nije bitno. Slušaj, ja anketiram i pravim grafikone. Trebaju mi odgovor na 5 pitanja. Interesuje me kako narod razmišlja. Ovako. Znači, ovo je sve u naučne svrhe, pazi. 5 pitanja, samo mi treba odgovor i to je to, brate. Ja vam se skidam sa grbe, znači ne smaram nikog, majke. Dobro, evo žuri, molim te. Žurim, evo. Kako razmišljate u poslednje vreme? Ne razmišljam. Važi, super, pazi. Drugo pitanje. Objasni mi razliku između leve i desne strane. Pa leva strana ti je više za umetnike, a desna strana ti je... Za nas obične smrti. Za naučnike. Da. To je mozak ljubice, to nije leva i desna strana. Dobro, znači ljubice, tako ćemo. Pazi, vidi sad ovako. Jel bi pre imala 3 stopala ili 3 ruke? Ruke. Zbog čega? Mogu više Pa mogu više poslova, da. Mogu na rukama da hodam. Mogu da šumarim. Vaspitno. To mi se sviđa, to za šamari. Okej. Onda, čekaj sekund, odakle si ti? Iz Paraćina. Zanimljivo. Okej. Da li je koronavirus ozbiljna stvar ili pičkin dim? Ozbiljno. Pičkin dim. Po meni je ozbiljna stvar je ono, Znači, mislim, ako se ne zbiljno... 2:1. Peto pitanje. Koliko pršljena ima žirafa?
Ček sekund. Ne. Nema Google, nema Google, brate. Ne, pa nemamo telefon. Imamo samo jedan. Pa reći, onda znači da... Ono... Čekaj sekunde. Žirafa, i to smo učili sada. Čekaj, ne stvarno. Mislim da nije podučiš za žirafu, čovječ. Ma ne, pa vidjeli smo negde. Možda 12 ili tako. Ne, Šta ti misliš? Nema sigurno 12. Ne. 1. 7. Koliko? 7. Bravo. Znači, pišemo, jebem ti, gde je ovo? Ništa, aha. Znači, 7, bravo. Vi ste prvi da napravite tačan odgovor. Hvala lepo, ja neću više da vas zadržavam. Prijatno večer. Ćao. Dobroveče. Dobroveče, izvini, može 5 pitanja, ja se bavim statistikom, tako da 5 pitanja idem dalje, brate, neću smaram nikog. Može. Ovako, prvo pitanje, znači sve u naučne svrhe. Kako razmišljate u poslednje vreme? Ne znam, zavisi za šta. Ovako, globalno, generalno. Pa ne znam te, brate. Dobro, važi, znači odgovor je... Dobro. Ne znam. Sad, objasnite mi razliku između leve i desne strane. Pa nema desne strane. Da mi iskreno. Ne znam. Mnogo još imamo na pitanju. Leva, desna, to na... Dobro, leva je leva, a desna je desna. Da. Ok. Jel bi pre imali 3 ruke ili 3 stopala? 3 ruke. Zašto? Pa ne znam, brate, mogu više stvari da radimo jednom rukama nego nogama. Dobro. I ima smisla. Pod 4. Da li je koronavirus ozbiljna stvar ili pičkin dim? Pa nije ozbiljna stvar, brate. Dobro, znači odgovor je ovaj drugi. Pod 5. Koliko pršljena ima žirafa? Nemam pojma. Ne znam. Ne znaš? Dobro, nema veze. Pišemo N. Ne znam. Slažem se, važi. Neću više da vam oduzimam vreme, idem dalje i vršim statistiku. Hvala, lepo, prijatno. Trenutno vršim neke statističke stavke u naučne svrhe. Imam 5 pitanja i treba mi odgovor na 5 pitanja. Ja posle to pišem u PowerPoint i pravim grafikon od toga, razumiješ? Imam 5 pitanja, mogu da dobijem odgovore na to pa da idem dalje. Da ne smaram, evo. Neću. Hvala. Ovako, prvo pitanje je, kako razmišljaš u poslednje vreme? Pozitivno. Pozitivno, odlično, sviđa mi se. Pod 2. Objasni mi razliku između leve i desne strane. Jebi ga sad. Pa levo je levo, desno je desno, brate. Znači, u kratkim crtama nije isto. Pa nije, logično. Logično da nije isto. I tu se slažemo. Pod 3. Jel bi pre imala 3 ruke ili 3 stopala? 3 ruke ili 3 stopala? Aha. 3 ruke. Što? Pa korisnije su mi ruke nego stopala. Pa, dobro. I to ima smisla. Pod 4. Unapred se izvinjavam na vulgarnostima. Da li je koronavirus ozbiljna stvar ili pičkin dim? Pičkin dim. Slažem se. Pod 5. Molim za ozbiljnost. Koliko pršljena ima žirafa? Koliko prstena? Pršljena. Kičmenih pršljena. Otkud znam, čovječ. Dobro, neki broj. Žirafe velike, jebote. Otkud znam, ne pada mi nego mnogo. Mnogo, a? Dobro, ajde neki broj, brate. Dragana, koliko pršnjenova ima žirafa? Ne znam, daj neki broj, lupi. 5. Jebi ga, ne 5, da li si realna? 5, blizu. Ima 7.
Da. Znaš, jako čudna stvar. Recimo, znaš šta je jednorog? Da. To je konj koji ima jedan rog. Pazi ovo. Više ljudi veruje da je žirafa logično stvorenje nego jednorog. A pazi situaciju. Jednorog je konj koji ima jedan rog. A žirafa ima 7 metra, liči na leoparda kamuflirana, ima 2 roga, izgleda čudno i 7 pršljena i ljudi više misle da je žirafa logičniji stvor. Nekako se ne slažem, izgleda više ko svemirac. A ni ja se ne slažem, iskreno. Jel? Pa čekaj, kad razmisliš, mislim, logično, žirafa, brate, Pa realno. Brate, kad razmisliš... Kao konj je ono... Šta, konj sa jedan rog ili žirafa, brate? Sad ti zamisliš žirafu, brate. Pa realno. Brate, žirafa je. Žirafu ostaviš, brate, ko tebe napravio, razumeš? Ko da neko bacio, razumeš, nemam pojma ni ja šta, genetski materijal u centrifugu, razumeš? I sve otišlo u 3 lepe, razumeš? Slažem se. Hvala lepo, ja neću više da vas davim. Gde si, matori? Zdravo, bratori. Pazi ovo, brate. Pazi. Vršim anketu. Imam 5 pitanja. Dobro. Trebaju mi odgovori generalna mišljenja građana Srbije o nekim stvarima. Ja nisam građanin, ja sam seljanin. Drago mi je, nalazimo se u istom timu onda. Ok, hajde. Pazi ovako. 5 pitanja u naučne svrhe. Pravim grafikone od toga. Ok. Znači, to je to, u suštini. Ovako. Dobro. Može odgovor na 5 pitanja? Može. Prvo pitanje. Kako razmišljaš u poslednje vreme? U poslednje vreme? Da. Agresivno. Agresivno. Jedna reč, dobro. I tu se slažem. Po 2. Objasni mi razliku između leve i desne strane. Čega? Leva i desna. desna. Ti srce s desne strane imaš levu hemisferu, desnu hemisferu. Kako? Šta hoćeš ti objasniti? To je to, razlika između leve i desne strane. Različu leve i desne hemisfere. Dobro. Treće pitanje. Jel bi pre imao 3 ruke ili 3 stopala? 3 ruke. Zbog čega? 3 stopala bi znači 2 noge i da bi ne uzimo 2 stopala, brate. Dobro, pravo si, više cipele mora da kupiš. Ko pravi srednju cipelu, brate? Realno. Pazi, ta jedna ruka u sredini, brate, tučeš se s nekim, brate, ovako držim gardu, jedna ruka tu dra, brate, nema u gardu. To nije loše. Upravo si. To ima smisla, razumeš? Street logic, brate. Da, street logic, sviđa mi se. Dobra fora je. Po 4. Da li je koronavirus ozbiljna stvar ili pičkin dim? Odgovor je relativan, zavisi kako po koga. Pa dobro, to si upravo, stvar perspektive, s jedne strane. Da. Kad pogledaš. Po 5. Stvar imunog sistema. Dobro, brate, mi imamo imunitet na sve, i na krizu i na katastrofe, brate, tako da neće nas to lako. Ja na krizu nemam, brate, slab sam na krizu, brate. Pa onda, brate, ako nema krizu, to je to, brate. Tako je. Dobra ti anketa, ovo je najbolja anketa zajedno. Ja mislim, brate, da niko ne vrši ovakve ankete, samo ja. Brate, došlo mi da smislim 5 pitanja, razumeš, hoću da pitam narod, brate, bilo šta, nije bitno, razumeš, hoću čujem kako ljudi misle. A teško je pričati, skoro svi te prebaci. Boš me briga, brate, nek me shiftuju, brate, ja hoću da pitam, pa ako hoću da odgovorim, brate, nek me priče. Pazi ovo, pod 5. Koliko pršljena ima žirafa? Isto koliko i čoveka. Brate, zajebo se. Ozbiljno. Majke. Čovjek ima koliko, 30 nešto, jel? Da, ja sam mislio da su samo veći pršljeni, da nema veze sa brojem, da smo kičmenjaci i sisari oboje. Ma da, kako je, brate, žirafa, brate, svemirac, jebe mi mater. Pazi ovo, žirafa ima 7 pršljena. 7? 7 pršljena, brate, ima žirafa. Jebote. Pazi, gde je tu logika? Vidi ovo. Brate, koliko je te pršljene ovako? Brate, pršljen je ovoliki, jebote. Žirafa ima 5 metra, jebem li ga koliko visoka, razumeš? Uglavnom može da pasi sa drugog sprata komotno, ti pojede žardinjere. Znači... Da, imao je komšija, jeste. Šta? Imao je terasu, brate, na terasi je imao žirafu i ona se pusti ko mene, pojede mi cveće, brate, a 2 sprata iznad, tačno 2 sprata, upravo si. Žirafe su, brate, zajebani sisari. Ali vidi forum, narod pada na to, pitaju nekog, recimo,
šta ti više zvuči logično? Žirafa ili jednorog? Znaš šta je jednorog? Znam. Konj koji ima jedan rog, jel? I sad, vidi sad narod. Njima više zvuči logično da postoji žirafa koja ima 5 metra i kusur, kamuflirana ko leopard, ima 2 roga i 7 pršljena. Da ima 2 pipka, neka nisu rogovi. Brate, pitaj. Ima ako ne krugove na vrhu. Bukvalno, pitaj penis šta je, razumeš? A jednorog, znači konj koji ima jedan rog, to ne može da postoji. Da, isto je ko konj ima jedan rog. Brate, znaš šta je fora kod jednoroga? Brate, to ne me čudilo. Znači, nekako je možda pre su ljudi bili glupi, brate. Neki lik je prosto možda uzeo konja i nadrkao mu nešto na čelu, distripuje celo selo i u tom selu su svi debili pričali i to ide sa kolena na koleno, usta na uvo i mi danas spekulišemo o tome. Da, ali opet ima više smisla, recimo. Pa te nije manje ovdje. Video si 2 roga na kozi, na primjer, i video si konja i ti sada samo uzmeš polovine tih rogova s te koze, to je jedan i dodaš na jedan pić koja postoji konja. Plus. Evo, što je samo 5 pitanja smislio, a znao sam će jedna biti korona. Pa, brate, eto. Šta ti studiraš, brate? Ko ja? Ništa. Da. Dobro, vidim da nisi glup, ali izgleda čim ne studiraš ništa, si neki propali majmun ko ja. Vidim ja ovo da Keca rekao, studira. Rekao, garant, brate. Znaš ti ima sam drugarica što studira psihologiju i postoje mi tako neke ankete, brate. Rekao, ovaj garant studira psihologiju, nešto, ne. Znači, kada šta, ovo ne studiraš ništa, pa si majmun ko ja, je. A je mi ga tako. Znaš šta, volim, brate, kad mi neko nasmeje, znači da produvam pluća, brate. Pozdravljam, brate. Nisam student ničega, brate. Imam 5 pitanja, vršim anketu. Evo ovako, pazi, sve ide u naučne svrhe. Znači šta? Ovo je u naučne svrhe, pravim grafikone. Razumeš, nekog nešto pita mi, pravim grafikone. Evo ovako, prvo pitanje. Kako razmišljaš u poslednje vreme? Vrlo dobro. Vrlo dobro. Vrlo dobro, okej. Pitanje broj 2. Objasni mi razliku između leve i desne strane. Lijeva, desna. Znači nije isto? Pa nije. Nije isto, logično. Pa je sad, pitanje broj 3. Da se smiješ, brate, daj da budemo ozbiljni ovdje, stari. Jel bi pre imala 3 stopala ili 3 ruke? Ozbiljno pitam. Šta? 3 stopala ili 3 ruke? Pa 3 ruke. Zbog čega? Zato što bi ću imati to stopalo, bilo stopala i noga nije isto. A i to što kažeš, brate, ko pravi još srednju cipelu, realno, brate, kao treba mi imam levu, desnu cipelu, za mi treba srednja, pa gde okrenuta, jebote, niko ne zna. Da, upravo si, a rukavica s druge strane može kako hoćeš. Pod 4. Da li je koronavirus ozbiljna stvar ili pičkin dim? Pa nešto između. Nešto između? Da. Jeste i nije, a? Pa da. Dobro. 5. pitanje. 5, ali... Molim? Pa sad si pitao 5. Nije, zajebao sam se, to bilo 4, brate. Možeš jedno pitanje? Ajde. Hvala. Koliko pršljena ima žirafa? Pršljena? Da. Otkud znam? Daj neki broj, jebi ga. Pršljena? Da. Pazi, žirafa ima 5 metra plus. Pa bre, sestro, daj neki broj. 2. 1. Ne znam. 1. Zamisli, brate, žirafa ima jedan pršljen, kao most se pokreće, jebote. Nije.
Ima 7 pršljena. Kako 7? 7, brate, keve mi. Keve mi na velike. A ne znam kako 7. 7 pršljena, brate, majke mi. Žirafa ima 7 vratna pršljena, brate. A što ispituješ ti, kaže ljude? Pa, brate, došao sam iz grada i u suštini nemam šta da radim. Dobro. I onda kao, ajde kao da pitam nešto, nemam pojma. Ajde. Znaš. Šta dalje? To zadnje. Šta dalje? Pa to bilo za žirafu. To je 5. To je 5. To je 5, majke. Sad ću ja da zaglavim ovaj papir ovako da ga vidim non stop. Sad mi ovako stoji u tastaturu, brate, papirić, razumeš, sa pitanja, brate. Zaboravljam, star sam, znaš. Nema više. Pa, hoćeš još? Ajde. Ovako. Po tebi. Da li je više realno da postoji žirafa ili jednorog? Znaš šta je jednorog? Znaš kako glupo pitanje? Brate, ima samo glupih odgovora. Žirafa. Više je logično da postoji žirafa. Da. Pazi ovo. Jednorog je konj koji ima jedan rog, a žirafa ima 5,5 metra, ima kamuflažu ko leopard, jede ko koza, ima 2 antene. Pa ne. Pa ne znam. Nisi dobro postavio pitanje. Misliš? Da. Što, bre, brate? Došao si čudno postavio, sad nisi spontani odgovor. Znači, tebi je realnije sada u ovom trenutku da postoji jednorog nego žirafa koji se vidi onako u zoološkom vrtu. Brate, nema veze što se vidi u zoološkom vrtu, ali ti vidiš kako on izgleda, brate. Satanista. Pa ozbiljno, brate, žirafa ima one 2 antene, ima vrat, ogroman vrat sa 7 pršljena, ima boju ko leopard, a ovamo se ponaša ko koza. I žirafa postoji, brate. Pa ali jednorog, brate, di si jednoroga izvukao? Pa, brate, čuo sam. Ozbiljno.